79-godišnja OČ smrtno je stradala u požaru koji je oko 10 sati i 20 minuta izbio u njenom stanu na 7. spratu solitera u Knjaževačkoj ulici 105. Kako kaže Ivana Golubović, upravnica zgrade, stanari su odmah reagovali i sprečili da se požar proširi na druge stanove, dok su vatrogasci brzo lokalizovali požar. A desilo se jutro, znači dosetili su stanari dim, znači pozvali su me kao upravnika zgrade, nismo znali koji je stan u pitanju, međutim, posle toga, kad smo po mirisu, to jest dima, osetili, bili smo gore u ovaj stan na 7. spratu. Žena je sama živela, 80 godina, je malo demencija, ali upalila se tako, ovaj, verovatno. Još uvek ne znamo razlog šta je upalila, da li je kuhinja, da li je, ali se upalila. Dim. Ostali stanovi, hvala Bogu, zato što smo, dok nije došlo vatrogasci, stanari su, brzo smo reagovali, malo smo morali da obijemo vrata da bi izašao dim, ali, nažalost, ishod je takav kakav jeste. Na mesto tragedije stigao je sin pokojne žene koji kaže da je majku stalno obilazio. On pretpostavlja da je požar izazvala ringla na mini štednjaku koji je bio u dnevnoj sobi. Majka je nešto kuvala, tu je blizu bila zavesa koja se zapalila i vatra se brzo proširila na ostatak stana. Moguće je da se uspavala te da nije ni primetila požar dok nije bilo kasno. Kako čujem, na osnovu onog što su vatrogasci zatekli u stanu, ona je pokušala da priđe šporetu, ali se ugušila, rekao je GČ. Na licu mesta bili su vatrogasci i policija kao i hitna pomoć. U toku je uviđaj koji će pokazati kako je došlo do požara i na koji način je starica stradala.